Ljudi, dobrodošli u još jedan klip i sada ću vam pokazati kako ubaciti mod u Minecraft Pocket Edition. Prvo morate da imate Minecraft Pocket Edition, naravno, bilo koju verziju, nije bitno, i morate da imate ovaj Block Launcher. I onda uđete u Block Launcher. Evo ga, i iznad Minecraft Pocket Editiona, ova slova, imate ključić, kliknite na taj ključić. Idete Manage Modpack Scripts, idete Import, Local Storage, Download i onda ja ću Experience Mod. I kad evo ga, tu je Experience Mod, imam Damage Indikator i ovaj INP, ne mogu se ni šta je mod, ali to nije bitno. I dalje iz ovoga. I ako hoćete da igrate sa modovima, uvek pokrećite Minecraft preko ovog programa. Možemo da izbrišemo ovo. Ok, idemo New, kreativni naravno. Ne mogu vam pokažem to. Sad će vas pitati rezoluciju, kako će da vam bude, na primjer, kod Experience, da li će da vam bude dole, i koliko će bude veliko. Znači, ja ću da stavim na normal. Ok, ovo me vjerojatno pita za Damage Indicator, ja ću isto stavim normal. Sad mogu pita siđem i da stvorim neku kravu. Ajde da vidimo. Ne. Čekajte, imamo krave, evo je krava. Stvorim neku kravu i da uzmem mač. Komnete kravu neki put. Jao, nemoj da mi bežiš sad, znači ne mogu. Komnete kravu, ne znam, neki bug se desio, ne znam šta je, i dole vam se napunilo ovo za Experience. I tako će vam se puniti i dobijat ćete nove levele kada ubijate mobove. I ja mislim da bi to bilo za ovu epizodu. Ja mislim da vam se klip svidio i sada ste naučili kako ubaciti mod u Minecraft Pocket Edition.